Da ste se lepo odmorili, da ste se lepo raspoložili. Kako ste vi proveli ovaj zimski raspust? Da li ste negde putovali da... O, izvolite, gospodine. Izvolite. Zahvaljujem. Što, profesore, ja nigdje nisam putovao. Ne? Ja sam ovaj raspust proveo radno i korisno, za razliku od nekih ovdje, da. Da, ne pominjimo, ali bravo, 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 bravo. Šta ste radili? Eto, ja sam napisal hrvatsko-srpski riječenjak. Ili mislite, kako bi rekli? Riječnik. Jeste, kako bi točno, rekli, profesore. Prijevodilo rečnika. Zašto baš hrvatsko-srpski? Da me ovaj ovdje ne bi svakog časa prekidal i pital što znači, jel? A, odlično to. Podržavam ovu inicijativu, odlično. Ovako treba da budu kompletni međuljudski odnosi. Apsolutno. Zahvaljujem. Podržavam. Izvolite. Bolje će naučiti srpski jezik, jel tako? I vi možda nešto od hrvatskoga, tako je. Teško. Izvolite, molim vas, gospodine Hrvoje, da čujemo kako bi se po tom rečniku, recimo, reklo... Evo, pošto mi ovdje malo više koristimo taj srpsku varijantu, kako bi se rekao kuće? To vas interesira. Recimo, evo. Evo, odmah. Kuće. Četvoronožno okolo kućino lajalo sa nadguznim mahalom. Jeste malo opisno, ali nije toliko smešno. Nemojte mojte. Recimo, ajmo nešto bliže nama. Krava. Krava? Imamo, evo, krava. Četvoronožni, rogati, mlječni, travojed. Duhovito je, slažem se, vrlo je duhovito, jeste. Da, ajmo nešto što je živalo. Kako ste rekli? Preživalo. Preživalo, da. A kako ne, ajmo nešto sportske ovako, nešto sve nas zanima i razumemo sve. Recimo, jedan golman. Golman? Golman. Imamo. Između gredni loptobran. Ne, stvarno, Hrvoje, odlično ovo. Ajde, da se sve malo... Kako ovaj vaš prsluk što vi nosite? Kako bi to bilo? Prsluk? Prsluk, da. Nadkošuljni potkaput. Odlično. Zahvaljujem. A bilijar, recimo, kao sportska disciplina? Bilijar. Imamo. Četvoronožno, zeleno čohano, štapo pikalo. Ovo mi se dovolj. Ovo je za zoološki vrt, odlično. A kako biste... Izvolite, Dječak. Ja mislim da ni oni ovo ne razumiju.